pozdrav kanal Bakine kuhinje. A, idemo nešto danas mesiti. Napraviti jedno lepo pecivo, odnosno ovo ću vam koristiti za vas u decu, a još ako imate školarce, ako želite da napravite doručak ili jednostavno vi svi koji volite da jedete vrlo suvu hranu, znači želite da pravite sendviče, evo jednog lepog recepta. Ja sam ovdje zamesila za dva recepta, odnosno ne za dva recepta, jednostavno napravit ću i jedan hleb i taj recept koji želim da vam pokažem. Idemo sad to podeliti testo. Testo koje odvajate da pravite loptice i otprilike nekih 100 grama, 120. Sad ne možemo, ali dobro. Evo, sad ćemo naše sendviče ili hamburgere ili kako god već hoćete da ih nazovete, znači staviti malo kesicu pa ćemo ih pokriti jedno 20 minuta da ostoje na sobnoj temperaturi.
odmah idemo u rernu. Znači na 230 stepeni smanjit ćemo na 220 i peći nekih 30 minuta. Domaći bakini hamburgeri. Evo i peku se na 220 stepeni do 30 minuta. Premazala sam ih mlekom i posula s usavom. Pa da sada čekam. Vidjet ćete, bit će to najbolje fam. Dragi moji, evo to je današnji recept. Nadam se da ste zadovoljni. Znači, kako napraviti domaće pecivo, to je domaći sendvič ili domaći hamburger. Vrlo je jednostavno. Recept ćete naći u samom videu i ispod videa, odnosno link ka blogu i sajtu, pa pogledajte. A jako mi je žao kad se tako sve kaže mi, ne znam koji recept bio, i ona kaže pa, a gdje je recept? A na samom početku pričam, potrebno je toliko ovoga, toliko ovoga, toliko ovoga. Znači sve se tačno kaže, ispod videa ima link i kažem pisani tekst, pogledajte. Ma jok bre, ja stvarno ne razumijem, jedino, znate što da radite, kad tako ne znate ili možda se snađete, a želite vi da to, onda me pozovite pa ću ja doći da vam napravim. To je to, šalim se sigurno, to je današnji recept, probajte, jako će vam doći dobro za napraviti, meni je žao da ih uopšte načnem. Koliko su zaista lepi, lagani kao pero. A pekli su se na 220 stepeni 30 minuta. 30 minuta su se pekli. Sasvim je dovoljno, vidite kako je to zaista baš lagano. Mi vas pozivamo sa kanala, čujemo se sutra ponovo sa novim receptom, sa nekom novom idejom, a vi pratite Bakin kanal, a pišite komentare, nemojte biti lenji, hajde da vas vidim. Da vas vidim. Da napišete, jel imate neku manu sad ovdje pronaći, jel nađe se poneko da nešto za noveta što se kaže, ali to je vaš problem, nije moj, ja znam da sam potpuno ispravna. Prijavite se na kanal, tu u samom uglu, taj mali crveni progončić koji se jedva vidi, kliknite na njega i iskočit će vam i ono zvonce, pa i njega taknite i postali ste deo velike zajednice. Bravo. Bravo, hvala vam što ste došli kod Bake u goste, što ste postali deo ovog velikog kanala i ove velike zajednice i pomogli i dali vetar u leđa na kanalu da napreduje. Ljubim vas. Šerujte ovo na društvene mreže i uživajte. Pratite nas. I družite se i dalje sa vašom bakom i bekom.